Alo, gdje si? Evo me, Šta rodiš? kod kuće. Kaž dođe ono drva. Ko je to? Kaž dođe ono drva, nemoj me zajebovat, bo. Pa koga ti trebaš, gospodine? Tebe trebam, bo, sam ti plotio juči. Pa znaš li ti ko je? Znam ja koji, nemoj me zajebovat. Pa de kaži ko je. Jebote, otac prevarantski, už dođi sutra. Halo, jebem ti mater. Kome je bolan? Jel ti znaš s kim razgovaraš? Znam, ja sam ti plotio, juče još policiju na vrota. Ma kome si platio? Jebujem ti bogomajku. Moći jebem ti mater, ne znaš li kome si dao pare šta radiš? Pa tebi sam dao još policiju na vrota, jebote Jebem otac. ti policiju i mater, znaš ti da je ovo Ramo Časurović. Pa Romo, i tebe trebam, policiju ću ti na vrota dovesti. Kaka drva, kaka drva? Jebote otac prevarantski, ješ čuo? Samo malo. Alo, Ja, što prekidoš? jebem li ti mamu ja, Kome bolan? tebi? Jebote otac prevarantski, ješ čuo? Reci šta ti treba. Još policiju na vrota. Hoću jebem ti policiju i mater i dijete kad budeš imao. Jebem ti bogomajku, jesi čuo, plotio sam ti. A kome si platio čovječe, pojma ja nemam, ni oče, nemam ja ni prevoza, nemam ni kamiona, ni se... Joj, ću tebe, isjeću te, jesam ti plotio. Ma kaka drva? Isjeću te ko kurbon, jebote otac prevarantski. Jesi čuo? Mo, de mi reci ko ste vi? Ja sam Zio. Kakav Zio? Što ti uvaljivo? Jel znaš tad koji je? Koji? Pa Zio. Koji Zio? Što ti je zabio? Ja ti zabijem materi. Jebote otac Jebem ti prevarantski. dijete, jebem ti mater. Jebote otac prevarantski, hoš policiju na vrata. Jebem ti dijete kad se bude u stomaku ženinu. Pa kome bolan? Tebi. Polizo šupak, neđe da jedan. Jebo ti svoju sestru i mater. Jeboli te otac.